lepotice. Sve se fantastično izgledaš. Vi kao svi, kao da ste na nekom ovim ono, odmoru malo duže. Sad pred krajem. Sneža, pa da. Sad smo se adaptirali. Da. Jesi adaptirala sve? Jesam, joj, posle dva meseca ovde kad se pogledalo, ogledalo, kaže, majko sveta, šta će biti za 10 meseci? Ali valjda dok smo obrnuli taj bioritam i dok sam se adaptirala, sad kažem, znaš kako se bliži kraj. Sreć, možemo i sledeću godinu. E, jo, ne, ti kad viš. Mnogi su rekli, e, zašto si sve u životu govorila nikada više? To je nekako reformulisano, preformulisano pitanje. Da li si donela neku lošu odluku u životu i koju? Pa nisam puno, ali tri jesam. Jedna je, mogla sam davnih dana da ostanem u inostranstvu i da se verovatno i dan danas bavim modom i da imam i neki drugi pasoš. Međutim, nešto me to vuklo. Iako sam ja čitav život bila neko, dok sam bila mlada, kao da odem, da napustim. Teška su vremena tada bila ovde. I opet Beograd. I opet možeš misliti, vratim se, to mi je kao bila jedna od ishitrenih odluka, a opet s druge strane posla se ispostavilo da i nije, jer danas ne bi bila u tom nekom bivšem braku tolike godine, dva sjajna deteta, negde sebe ne bi ni videla s nekim strancem i sad ovog nekog ugla. Druga, ishitrana odluka mi je bio razvod. Pa da, dobro, sećaš se, beše pričao na jednom onom strancu, bolje nemoj ti za strancima. Jeste, jeste. Druga je bio razvod koji je kao brzopleta odluka, a treća, možda za gledalci najinteresantnije, to ti ćeš da odlučiš o čemu da pričam, to je ulazak u medije, čitava ova priča oko Ane, onda ulazak i u elitu. Donalo je puno lepih stvari, ali vrlo kompleksna. Ali vi to ne djelujete brzopleto. Ti si toliko bila pripremljena i psihički i argumentovano da staneš iza nekoga, da odbraniš nešto. Mnogo je tu bilo, dobro, kasnije šta je priča, šta se dešavalo, to su druge stvari, ali ajde pričamo o samoj odluci, dakle, toj inicijalnoj kapisli koja je bila. E pa sad ću ti reći, ja sam poznata u životu kome zna da sam neko ko se bori do zadnje kapi krvi, za kog god da mislim da je moj, kako u životu za porodicu, tako i za prijatelje. Sve bih ponovila, tu razgovora nema. Međutim, vidiš, taj COVID je meni recimo doneo neke čudne stvari, mada se u mom životu svakih 10 godina ploča obrne, gore režiser se igra sa mnom definitivno. Kada je došlo do momenta, recimo, Zvezdanov ulazak u prethodnu sezonu, ja tu zaista nisam ni gledala. Mi smo se stalno čule i to je bilo kakav je, super je. Čula sam od puno ljudi da je negde u tom trenutku kao među favoritima, da ga ljudi vole, da je pokazao najbolje od sebe. I sve do tog čuvenog trenutka njegove prevare, gde je bilo negde logično od nas tri drugarice da bi svako normalno odabrao mene, znajući da ću ja da ujedam otprilike, i kada me pitala, kad sam ja sve to prihvatila, veruj mi da ja tog trenutka sanjala nisam uopšte da će to otići. Ja sam mislila da to će biti par intervjua o njoj, o detinjstvu, o deci, o kakva je ona u stvari. Kako ja upade u sve te neke emisije, intervjue, ja mislim da sam postala zabavna jer sam bila brutalna. U jednom momentu, zajedno Milena i ja u Amidžiju i Milena sa ovoliko pisama iz zatvora. To je bilo, znaš šta, mislila sam da će ići u tom smeru. Od dva pitanja došli smo do arhive. Ali znaš kako, mislim da sam ja bila negde, možda medijima interesantna sad iz ovog ugla, jer je svako očekivao kako su ljudi nešto pričali o svojima. Ja sam bila jezičara, ono što ja stvarno jesam u životu, izjave nisam se krstila, napadala svakog ko je pomislio da je napadne, i definitivno je krenulo od Slavnić porodice kad su oni se obrušili na nju, gde ja to nisam očekivala ni u najluđim snovima. I tako nekako dođoh u medije, nije mi to trebalo u životu. Ja sam nekako svoj život jako dobro organizovala, iako mnogi misle kao, eto, si htela baba u pet banki, kao rešila si tu nešto da mrsiš. To misli je baba u pet banki. Da. Ali eto, vidiš, i onda situacija se obrnula nakon izlaska. Ja nisam zaista ratovala do datog trenutka kad se misle sad je dosta, gde me negde nije zaštitila ni na koji način.
a smatram da je trebala. I onda je usledila ponuda za Elitu, gde sam ja najvećim delom želala da uđem i da objasnim stvari. Mnogi stvari ovde nisu ni rečene. Danas kad mi kažu izdala si prijatelja, nisam, jer ja sam pričala o našoj nekoj situaciji, a ne o životnim stvarima kojih je puno. Ali negde mislim, znaš, ono, nađeš se, probudiš se i kažeš, Bože, šta ja ovde radim s ovim, hajde da kažem, većim delom, polovina bar kuće, polu svetom, u smislu, s mog aspekta, ljudi s kojima ja ne bi sela u životu, da ono negde na neki način pokažeš najgori deo sebe, gde ja, mislim, ko napolju sedi sa određenim ljudima, objašnjava se, vređa se. Smatram da je moja misija negde, ono, u prva dva, tri meseca sezone bila negde gotova i da je to možda negde tako trebalo da bude. Kojim poslom ja ovde, kojim dobrom, sada me pitaš, ne znam. I sad ono najčudnije kako se, imala sam tu, znaš šta, odluka mi je donela i smrt majke i brigu o tome da su deca ostala sama. Dobre i loše stvari, veliko životno iskustvo. Izvini, moram da sedim. Ne, samo sedi, naravno. Tako da ovaj čudan splet životnih okolnosti, ali eto, tu sam gde sam. I onda kažem, šta ja ovde radim? Nisam zamišljala ovo ovako, jer kad si gledaoc, druga je priča, znaš. Da, čisti izgledaju gledala. Da, pa znaš kako sam ja razmišljala s polja kad se ljudi obračunavaju, svađaju dok sam pratila šesticu. Kažem, Bože, ko plaća ove ludake da se vređaju, da se polivaju? A onda dođeš ovde i vidiš da u stvari uopšte nije lako biti u realitiju i biti taj čuveni, kako kažu, igrač. I to je to, to je jedna od najčudnijih odluka, ali mislim da nekim delom nisam ni ja možda toliko uticala na to koliko neka viša sila sa mnom se igra, čini mi se, sve ove moje godine. Sve ima svoj razlog, da, je li tako? Da, pa tako znaš. I Stanislavu ulazak u Elitu. Stanislav, hvala ti mnogo. Molim, molim. Dobar dan. Stanislav je dobar dan. Evo nisam svako, imam još jednom zanimljivo da se poznamo. Da li si nekada donao neku brzopletu odluku i koja je to bila? Ima je dosta u poslu, a pričat ću o sportu, tu sam donesao neke odluke koje su me koštale i zbog koje mi je žao i ne da se više ponoviti ta više mogućnost. A kad pričamo o realitiju? Pa tu nije, to sam ja sve svjesno napravio, sve. Ušao sam tu svjesno, znao sam gdje šta idem i imao sada da razmislim o tome svemu. Jesi li tipovao Maju kao što to ona? Ne. Nekada kaže. Ne. Objasnio sam već kako to moguće. Kako sam mogu znati izvana da će ja biti sa Majom ili tak neke stvari. Pa nije li da ti se dopada? Pa to je, pa to sam rekao da mi se sviđa. Da. Da sam rekao, ali da sam znao da će biti... Da ti će startovati. Ma ne, pa nije se na kraj pameta nije bilo. Još on imao takav stav da uopšte nisam to mislila na taj način što bi da toga da će doći. Aha. Tako da to nema veze sa vezom. Jer smatraš svoju vezu sa Majom greškom? Ne. Ja sam mislila da sam... Pogledi nju kako se sa smehuje sad. Pa nije, pa ja iskreno pričam. Da, eto, nije bilo tog njenog, ona kaže, ishitreno je rekla i za one neke stvari i da je žao zbog toga. I se rekla ti je žao zbog toga, jeste? O, moram s Majom da proverim pet puta. Da se ipak vrati nekako se na svoje mesto i da ipak... Pa da se nisu dogodile stvari koje je dogodile, normalno da bio, naravno da bio. Ali preko tih stvari rekao da ne prolazi, ima šansa da prođe preko tih stvari. Čak i vi muškarci, kad tako kažete. Pa nisu to male stvari. Znaš koliko su njih dvojica rekli to puta, pogledaj ih sada, kao? Ali to, ja drugačije. Aha. Ja neke stvari, kad mi se nešto dogodi u životu, ja ne prolazim preko tih stvari. Ne, to sad, ja svađam, prekinem, pa sad dva dana budemo zajedno, nema toga. Ili jesam ili nisam. I nakon tih stvari, nakon tih izdaje, nakon toga svega, ne vidim se s takvom ženom u budućnosti i uopće ne želim da daje neku krivu, loba je lažu nadu, bilo što sliš. Udor, možda se smire strasti. Ajde, ja bih baš volela. Hvala ti mnogo. E, koga smo rekli? Marko Đedović. Dobar dan, Marko. Dobar dan, Dušice. Da li ste nekada doneli neku brzopletu odluku i koju? Pa nisam, iskreno da ti kažem, sve krupne odluke u životu. Mislim, možda ti izletela neka brzopleta reč koju nisi. Vrlo moguće, ali... Ne kajem se zato što u tom trenutku sam tako mislio. Posle toga se pokajem zato što nisam možda trebao da kažem. To ćemo pričati kad iđeš. Naravno. Koja te je
odluka najviše koštala u životu? Pa nisam donosio krupne odluke koje su me koštale. Ja sam generalno po prirodi vrlo promišljena osoba. Mogu da mi izlete neke reči, kao što rekao smo. Ali generalno sam vrlo promišljen i vrlo dobro negde, pričam sad u većini i o poslu i o svemu, vrlo dobro gledam šta je od čega bolje i da ulazim u što bolje i bolje stvari. Tako da uvek razmišljam u životu. Šta misliš, ko je sada, ko je najviše od ovih ljudi sa kojima sam razgovarala pravio te neke, donosio te prosto brzoplete odluke? Matora mislim da je najviše brzopletih poruka. Izvini, molim te, sešću štiklatina. Mislim da je Matora najviše brzopletih poruka donela u životu. Donela ih je i Anita, ali mislim da to negde pripisuju ljudi njenoj mladosti. Ali negde mi mladost nije... Evo, u to je bila sljedeća rečenica. Negde mi mladost nije opravdanje. To je bio nastavak rečenice. Negde mi mladost mi nije uvek opravdanje za brzopletost, iskreno govoreći. To sam i ja govorio i u prvoj sezoni. To što je neko mlad ne znači da može da ubije nekog, pa da kažemo zna šta mlad je. Tako da... tu negde, ali kad negde stavljaš na vagu, više je zaočekivati, ajde i tako da kažemo, više je zaočekivati gomilu budalaština od nekog ko je mlađi, ko nema iskustva. Ili da napravi grešku nego da... Da, nego neko ko je stariji, ko je iskusniji i ko bi bar trebao da bude promišljen u životu. I ima razloge da bude promišljen i negde smatram pametne ljude vrlo promišljenim ljudima. Izvini, to se samo ovde generalno zamera. Da, promišljenost se zamera samo ovde. Samo ovde, tako je. Treba dobro promisliti pre nego što... Ovde to je negativna osoba. Kao da se izjednačava sa... fejkovanjem, sa... Proračunatosti, bravo, hvala. Pa i proračunatosti je dobra. Zašto je u životu loše biti... Proračunatost je negdje samo po sebi negativnu konotaciju ima. Ima negativnu konotaciju, ali... Pa vidi da ti kažem, negde su mi, ok, jesu srodni termini, negde, ali ok, jedan se vezuje, ali što se mene tiče, promišljenost je najbolja stvar koja ljudima u životu može da se dogodi, jer ne opravdavaš svoje gluposti i svoju glupost nečim, pa znaš i oj, znaš šta desilo mi se, pa dokle? Da. Dokle da se dešava i onda negde u životu je bolje priznati da si glup nego opravdavati svoje greške nepromišljenošću. Apsolutno, tu se slažemo skroz. To je samo ovde negde. Mnogo bih više puta volila su u životu rekli, Bože, kako je ona đubra čoveka, nego što sam... mnogima dala da bi budu prijatelji. Pa nije promišljeno biti đubre, ali... Pa ne, znaš kao da kažu, ma, najgore je na svetu... E, to da. Nego što sam nekima davala prilike. Tako je, tu se slažemo. Tu se slažemo, da. Tu se slažemo. I sada kada pričaju o tome veze između Anđela i Anite, ti si tu sa njima, razgovaraš sa njima stalno. Čim je sada sve u redu... Dobro. I bilo je prvo toliko zamerki, pa da li je, pa svađa, pa na... I sada ponovo kada on staje za nju i kada su oni, evo, dele keksiće. Da, i opet je to negde mana. Neću, hvala ti. Opet je to mana. Ovde je to opet mana. Ovde je promišljenost, zaštita, kao ti štitiš. Znaš, to je loša stvar. Naravno da nije loša stvar. Ne znam, sve se nekako obrne, a to samo isključivo iz razloga opravdavanja sobstvene gluposti. Budalaština, nesposobnosti ili čega god više, ne znam koju lošu reč mogu da nađem, da kažem tako, da objasnim u stvari stanje ljudi u kojima se oni nalaze, a verujem da ni oni ne bi znali da opišu svoje stanje. Ti si bio na tom venčanju kum, kako vi sada, kako sada iz ove perspektive gledaš na to što se dešavalo i Matori i Aniti, prosto ono što se njima dešavalo unutar njihovih duša i osjećanja. Nismo u potpunosti, mi tu više ni čisti, s obzirom da su pričane razne priče, više niko je tu šta osjećao, niko tu šta nije osjećao, niko je koga iskoristio, niko koga nije iskoristio, niko je šta, nikako, jedino što imamo je stanje stvari koje je trenutno kakvo jeste, a to je meni iskreno normalno stanje. Meni je apsolutno normalno da neko ko se družio sa Anđelom, Anđelo se družio sa Matorom, Matora bila u braku sa Anitom, Anita bila u braku sa Matorom, ajde i tako da postavimo situaciju, da ne bude da ja
nešto odvajam. Normalno mi je da se svađaju, normalno mi je da imaju prepirke, normalno mi je da se raspravljaju, ali da se to sve svede na, pa uslovno rečeno, neki nivo, ako to uopšte možemo na takav način kvalifikovati. Hvala ti mnogo, Marko. Hvala Uroš Stanić. Dobar dan. Dobar dan, Deri, došli ti prelepo izgledaš, dobro vam svim gledalcima, pa dobro.